Nisam znala da me ti zoveš, nisam čula zato što je slab internet ovde. Šta lupaš me ti? Šta lupa? Jesi rekla Filipe, šta pričaš? Pa nisam te čula. A dobro, ajde, šta si pričala, prekidala je veza, brate. Šta sam pričala pre neki dan, šta? Ma malo pre šta si pričala, slab ti je net, ništa te ne čujem. Ja sam mislila da pričam sa Dimitrijem. Kako radiš? Ja. Ne bi se ni javila uopšte. Halo. Što se ne bi javila? Pa ne bi se javila uopšte da me nisu oni zvali, s obzirom da imam poštovanje prema toj kući i prema ljudima koji stoje iza celog projekta, onda sam se javila. Inače se ne bi javila tebi uopšte. Što? Šta što? Što? Ja znam kako ti, dačko, si tamo prsu skroz ili šta? Šta si došao? Prsu sam ja odavno, brat. Šta? Prsu sam ja odavno! Pa prsu si zoveš. I da pominješ moje ime, rekao sam ti pred ulazak da ne pominješ moje ime. A, ti si mogla da ješ u studiju i da daješ izjave, pa što onda? Šta kažeš? A ti si mogla da daješ izjave i da ješ u studiju. Još ja sam u studiju, kažem ti, samo iz poštovanja prema Pink televiziji. Zato što sam bila na Farme 3. I zato što su me ljudi zvali. Nisam više zbog tebe, sigurno. Ne, serio. Rekla sam sve kako stoje stvari i to je to. Pa šta si rekla Gajiću da ti nisam rekao da ulazim u zadrugu, da ovo, da ono, šta pričaš? Pa da, nisi mi rekao uopšte da ulaziš u zadrugu, ušao si na Farno. Uradio si to na kukavički način i to si ti, pokazao si svoje pravo lice posle 10 dana. Ja sam bila u šoku na početku, zato su mi rekla novinarima da uopšte ne znam na čemu sam, zato što sam bila u šoku, bukvalno nisam znala da ćeš praviti gluposti. S obzirom da si posle 10 dana već pokazao svoje pravo lice, skinu masku, ja sam shvatila s kim sam izgubila godinu i po dana. I to je to. Šta sam uradio posle 10 dana? Šta ti još nije? Šta sam uradio posle 10 dana? Šta ti si uradio, pitaš? Da. Ja ne znam. Ne pratim to, mene ljudi bolje što je, mene stvarno ne zanima. Pa, samo da pričaš. Alo? Da, čujem te. Stani se, kurčiš tu. Pa, ja se ne kurčim, ali ti je jasno sad sve, pošto ja nemam ni mnogo vremena sad da pričam s tobom. Dobro, ispoštaj mi, brate, još par minuta jedan, brate. Dobro, kaži mi, samo sam u programu, ja li šta? Nisi u programu, šta ti je? Dobro, ne bih to, sad kako bih isto rekao šta, ti istražio kao da ne budem u programu, da se ne bi obrokao od rukak se ti sad kako. Hvala, ali mi... Ja ti želim svu sreću, što ti samo tamo i možeš da nađeš devojku koja te ne zna iz poljog sveta. Koji devojku sam... Hvala, ali mi... Moj da me nazivaš retardan, kao prvo, dečko. Koji devojku sam ja našao? Nemoj da me nazivaš retardom, ja ne znam kako ti nije sramota uopšte da okreneš moj broj i da pominjaš moje ime uopšte posle svega kad si pokušavao od jedne do druge, video si da ne možeš i onda si se setio kao mene, šta ti misliš? Jel ti znam gde sam ja? Ja znam gde si ti si sam birao da učinemo. Ti znaš koja je priča bila, na Farmi. Ti tako pokazuješ svoje pravo lice, voliš jednu devojku, spavaš sa njih 10. Spavao? Ti je normalna, bre, s nisam ja spavao. Pa nisi spavao zato što te neće nijedna, sve znaju ko si šta si napadu, alo. Ne razumeš? Ti si meni spasila, hvala ti puno na tome, znaš. Iskreno da nisi ušao, možda bi se još vuka s tom ovako što se ponovo rodila. I mnogo ti hvala na tome. Eto, jedno na tome mogu da ti budem zahvalna. I to je to. E, pa dobro, barem nešto. Šta ima još? Eto, ja, trebaš nešto. Šta ima još? Što? Šta ima još? Šta ima novo? Ne čujem te. Šta ima još? Šta radiš? Šta ima novo? Šta ima novo? Šta radim? Da. Pa, iskreno, čudi je tvoja stvar. Nisi meni ni prijatelj, niti bilo ko da tebi priča što ima. A, nismo ni prijatelji još. Da. Ja ga drkam na tebe ovde, ti kada nismo ni prijatelji. Šta? Ja ga drkam na tebe ovde, brate, a ti kaže da nismo ni prijatelji. Pa možeš samo da ga drkaš, što ti je ostalo. Tako ćeš i posle izlaska. Šta da ti kažem? Ne mogu. Hoćemo, pravimo bebu kad izađem.
Šta? Hoćemo da pravimo bebu kad izađem. Ne čudno. Hoćemo da pravimo bebu kad izađem. Dobro, aj ti sad zezaš sam... Ne zezam, alo, ne zezam te debilu. Ja nemam vremena stvarno sad mi da pričam više. Alo, Marija, najzmini te pitam, brate. Pa ne znam kako možeš da me pitaš takve gluposti, molim. E, sam ne mi se smiješ tu. Žao tebe, kunem ti se reč, ti si stvarno prs. Tebi nema pomoći, razumiješ. Tebi ne znam šta treba se desu u životu da bi ti upometio. Pa ću pravimo bebu, brate. Ja sam te skroz zaboravila napolju, meni je, kažem ti, stvarno krenulo u životu. Jebi ga, bila sam godinu i po dana slepa i to je to, to je prošlo, ti si mi spasao mi tim što si ušao tamo. Hoćemo, pravimo šta. Bebu. Naravno da nećemo. Naći ću ti neku... A što vam? Koja... Mada ne znam koja bi se li to želela. Da vam razmijem te pitam, ajde. Ajde, ući će ti neka možda koja te ne zna od polja, pa možeš njoj da praviš. Hoćeš da odgovoriš, bre. Ne čujem se.